se maša, kada svako od nas ima mnogo želja. A koje to želje imaju naši najmili? Poslušajmo sada. Pozdravimo aplauzu Meganović Tarik, Tarika, Kadrić Farah, Delić Adana i Vlačić Iman. Novu godinu, pokloni nam zima, tada svako nekako lijepu želju ima. Baka želi da je dobro zvuči mašta, tuncima pripodne da znašta. Baba želi da mu sin pa